Lunamac. Ako ne obrišim poslije ovog gamea, igrat ćemo još jedan game. I Flash ti je na pogrešnom mjestu. Erko, morate znači, morate da promijeniš. Znači, Flash moraš imat na F, na D sranje. A Flash mi je uvijek na D. A moraš imat na F. A to ti je problem, zato ti govorim. Zato i ne znaš igrat, moraš start na F Flash. Znači. Zato što koristim Flash na D, vi meni govorite da ne znam jer... Koji je džabu? Ajmo, bez intanja, znači. Okay. U 4-7 sam mislim. Ja intam 50 sam bukvalo. Isto te vrete. Some dinara. Aj, Erko, vrat se u bazu odmah. Uj, ne, brate, zašto? Vidi ga, laha mi. Uuu, nema da ajte. Ja bar, nećem ajte web da laste jer je stavio smajti. Koliko imaš para, sad, koliko imaš para, koliko imaš para? 290. Jebi ga onda, Erko. Kup poušne samo, kup poušne barem. Barem tu. Aj smanji! Aj smanji! A te na šta? Ne može smanji! Možeš barem minione, na minione taj grom da baciš, razumiješ. Klikni recimo F. Se... F na minione, F na minione. Pa na F mi je ono... Evo ti je kuća ne, na maxbet. F na minione. F na minione pricnje rane. Te na grane čunce. Te na minione možda se mogli izgovoriti, ali F na minione. Sve mi je zalagalo zašto je ovaj XG. Ali nisam mogao promijeniti, ali nije mi pisao. A gdje je bilo to znači? Odmah pored runa. Bilo ovi. Kako je ovaj debil level 5? Kako sam ja umro? Mislim umro sam zašto ne mogu da vidim. Umro sam zašto ne mogu da vidim. Kako ti je lolko? Šta ti govoriš ima stres na DR? Imam ošće da će sad biti žešće bulijan. Timo ima ultu, ja nemam. Lik je dva levela veći od mene, dva. Ne jedan. Kraj se raj, kraj se raj. Ohohoho. Ajmo Erko jednom uve dinara. Kao nekada. Pobjegao sam mu. Get fucked, nigger. Fali mi malo za šesti level. Ako moš napadni ga, brate, bez prnje. Još ga je na tavar da ga bejtam nekako. Vidi ga Erko! Erko jedan hit, aloha mi ubij ga, dole idi slobodno, idi dole, jedan hit je. Erko gledaš na mapu. Kukukuk! Šta je rekao? A je sranio ovo game, brate. Dina, alam, šta je, čim mi ti kažeš nešto uradim, lik me ili me sašije ili me ubije ili me... Pogod ko je došao. Please. A, gdje je Fred, preko se zide, može ga bolog stići posao. A mi šta, dragi šta. Erko, ajte. Mamo, Erko. Ajmo, ajmo. Kreši, Erko, mros. Pas. Treba to Fred. Aj, ne, te mros. Ajde! Vidu, Erko, vidu, gledaj me sad, Erko. Gledaj. Sviđa. Zašto se flashuo? A kala je Surrenda Renek, to on je gej. Ja da upam ja na njega ono mid lane, a ne mut. Kad taj duži od Balkana, na. Braćo, ja ću, dobit ću cooldown, ali moram ići, alam, halal, te imam dosta stvari za... Kako se izlazi iz ovog shita? Samo izlazi. 2-2-6-1-7-3-7-3, daj ba. Vidi ovo ga, alaham ba. Ovo je pa nama. A bra, skuši i preuši se čak. Aj, otvorši nam likovi glavu, brate. Executala nam se. Brate. Nisam stigao da ga udarim ba. Ja se tamo kući prolazi preko zida i za mene nekakav čelavići. Brate. Čelavi čikac. Nekakav od zemalja. Ramon Franzl ako kanibal i onaj. Kako je ovaj, da? Ej,
Kamo i gledati. On me silovao sa mojom pasivnom. Ovo je ova ultala na pasivnu od mene. Viego uzeo mene i kad je umro imao je moju pasivnu, brat. To je nerealno. A jebote. Uja, šta? Dobro je, brate, skontuo sam. Brševa vidim, miškim. A živi je lik, ne može umrijeti, ala Ohanđelu šanu. Jer to inting simon, tak? Idemo taj lagani inting simon. Dobar game. Brate, ja sam useless i to u svakom pogledu, znači. Tamo da uzmem triple ovdje sad, znači da ih pretrnem. Znaš šta sam išao? Što? I jesu jungle. Nije baš dobro radilo. Jesu dva gamea ta igra? Da. Jedan je bilo negdje... Mislim, ja znam koliko je bila. Pa nije dobro. Nije dobro, ali... Znam da. Ali fora to radi, ali ne znam igrat. Stavio Clans umjesto ovoga Ignite-a. Oto bi sad na Legiona, ali... Nemoj igra sam pasivno, znaš šta znači pasivno? Jeez. Znam, da ne igram, tako da igram. Nisam jednom na mapi vidio. Gubi se. Obi ga ti. Mislim da ovo bio dobar flash. Jel ovo težak matchup ili ja ne znam igra Jax? A joj, ja ću to. Ne. Uj, brat, to malo umorim. Što vidio live stava? Da si ti vidio kakav sad fight sam na pobjedu 1-3, još čekao da bi ovoga Pantona da bi se napričao. To bi rele pobjedu. Nema i rele. Možda ode do Roma. A brate, pinguo sam i ovo retardivano. Ko firno je likšna otišla, me jebe ima mamba. Ja ću iska ne morat vidat ovaj game. Jebo ga, otac ga jebo. Tu te kad neko me rusti još kao ono. Jebo me otac ba. Kad moram tu ovako uspiješ proživit? Nije, ja sam zajebo, ja sam kuk trebao bacit, ali nisam, nek se ne uflo, ne mogu da postavim mišljenje. Kad sam glup, da nekako taš. Ovo nije bilo vrt. Nije bilo. A brate, šta je ovo, možemo neko da dođe jednom... Thanks, master. Ja, tjena fidana i vamelena, jel jel. Da ću vidjeti da bi bez... Probaj da genka na main se tuga. Hajde probaj engage da to na napadne. Bježi, ne dam da pijem krvu. Aj, jako bježi. A trebaš čekaj, prođe ispod. A ljubio sam me, bar. Amo, ne. Čekaj, kjel, što ste više level up, a šta s njim? Pa ću smo umjeti, pa hajde umjeti. A jebo ga, jebi ga, jebo umjeti, pa. Ta 4000. Pa mamu ti jebi onda. Ma što ćeš je raje? Da nisam bacio kulu. Pa očito hyper skillam, brate, ali spašavam život, ja rane, pobacio sve. A umro bi je rane da nisam bacio kulu. Ti imam ovog damage, a ono što je to, brate. Nemoj to vrat, ba. Mali, čekaj, ba, gledaj ovog čampiona, što je ovo? Što je botanin, ali gledaj te ovo, ba. Buraz, ovo novi čampiona, botu, gledaj to, ba. Yes. Rekao sam. Pošto ova pusana da njim, ba. Ima toliko sviš. Ja si rekao. Ja sam sviđa spod. Let me. A da. Uo, pinga, master. A da, dubije. Uo, meni će sad pomoć da ti uvijek. A, laki, nisam imao ništa ability, ava. E, pute, jungler, ba nemoj izađi iz game-a. A idlazi, ja odmah. Ajde ja vidim, šim se, ti uvijek ja. Brate, radim ti agrompa. Freska
ćete. Tu je skriva Dina, pa znam. Ljud, molim vas, pomozite. Moguće. Eto mene tu, Joran. Mm. A, eto me, eto me, eto me. E, napada je tu, bravo, bravo. U, nemoj, nemoj. Jesi ti tvoj lajk. Ako umiriš... Ako umiriš, kada plaću. Nije, ma ne možeš, ne znam. 0-1. 0-1-4, bet. Ma zne znam se, joj. Šta znam se, pa gledaj tebe, pijem, šta je ovo? Ozbiljno. Ja nemam flash. Ja imam ult, ja imam ult. Ali mi nemamo CC, ali ona možda biže. E, jat me, jat me. O, shit, odi pod zemlju. Što, za jednu sekundu imamo pod zemlju. Plavić level 9, šta ću? Što je ovo buk te stvorio, ba? Ubijamo, ja mislim. Nisam igre. Samo radi vijala. Ajde, biš, ba jebo to, ajde. A vijala. A vrati, jedan je game. I opet riđaš. Dobro. Uvijek smo ono što bi joj. Opet sam ja dobio kill, umrlo sam bukvalno. Brozi, ja ne znam što je. Ja ne znam kako sam ja dobio kill, ja bio mrtav bukvalno. A, ja taman sad potrošio crimson. Uuu, pa zar nismo nju finšao? Ali da ste vidjeli koliki damage smo radili, ba. A jesmo, ja sam morao flashat jer me vanštala s ultom, ba. Ja sam kod to da ona umrla, ja se okrenuo, ne zravo. How did that taste, bitch? Neće ona daleko biže. Aaaa, i gledaj sam je na ovom ljubu. Jerane, kako? Te drijeku da li jedno. Aj, dobra ideja koju godinu. Bravo, Jax. Nemoj ga, ček sam, vrate, izvijem, nemoj ga igraš. E, vidio vam, pona nas voza, aj odi, aj odi. Ja ču ono, ja ču ono. Adu, adu, adu. Ja dolazim na ovom. Hoćemo kampirat dok on ovaj, uzmu neks. Hajde. Sad će naletu, sad će, verujte. A nisam ku stigao baciti jer je skače će. Pa nima tanka, ajte me uopšte. E, bacila Yumi ult kad skončaš. Brate, ja sa lifestealu. Na sekund kad me ova ult pogodio, isto kada mi ne dota. Da idem na njih. Vidi ult bacila, ovo je glupače. Ili čekav ult od King. Zajebuo sam se, zajebuo sam se. Ez. Uoj, šta je ovo? Dobro, ovo me plaša na prošli. Pula ult, pula sve. Ovo me plaša na prošli fight, alo. Deja vu. Kili. Oj, ubio sam i... Nijedan kill nisam uzunio ovaj fight, ali... Ali ovo me počeo na prošli fight, jer je Yumi prvo ultala onako random... A? Hoću da ruta nekoga... Ano, piši nešto ovo, da piši nešto, jel... Ajde, ja sam riješio.